Lena voli avanture, buco si vedar, to jaže kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, on tu je njen san. Dok srećna jaže svoga konja, koda krila ima ona. Se srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim, ona ume, pogled njegov da razume, tome dive ljudi se svi. Lenin ranč. Dobre namere. Roki uvis, banditu! Odlazi u zatvor! A, milost, šerife, ne pucajte! Pa, platit ćeš mi za ovo, banditu! Ne igra se tako! Izazivam te na dvoboj, kauboju! Obračunat ćemo se neki drugi put, Kevine. Mnogo žurim na takmičenje u surfovanju. Hugo, imaš li neka posebna uputstva za slatkicu dok ne budeš tu? Pa, treba joj poljubac za laku noć i da, ne zaboravi njene male slatkiše. Žao mi je, moram da idem. A ti, dođi da se odmerimo. Žao mi je, ja sam miroljubiva, ali ako hoćeš zagrljaj, može. Kevine, da li bi mi donao koficu vode da isperem kopito? Hvala, baš si srce. Ne želim da budem srce, želim da budem opasni šerif koga svi poštuju. Zašto niko nikad neće sa mnom da se igra? Ruke u vis! Vrati zlatne poluge koje si ukrao ili si gotov. Pam! Pam, pam! Pogodio si me. Frisbi! Mirno, nije to ništa, hajde. Žao mi je, prasak petarde ga je uplašio. Nisam to hteo. Pazi se, frisbi je teror zapada. Bolje je da mu se ne približavaš. Ja sam Jim. A ja sam Kevin, glavni šerif. Mogu da uhapsim tvog konja? Može, tražim jednu devojčicu koja bi mogla da ga leči, da ga trenira. Leno, neko te traži! Hteo si da me vidiš? Pričali su mi o tebi, o tvom daru za treniranje. Priča se da činiš čuda, dakle... Lena je najveći trener na Divljem zapadu. Budite spremni da proslavite moju pobedu kad se vratim. Izvini, stvarno moram da idem. Ako imaš problem s konjem, ona će ga rešiti, jel' tako, Leno? Pazi se, frisbi je vrlo opasan. Lakše malo, lepi moj. Psst, neću te povrediti. Rita se ujeda. Baš sam se namučio da ga osedlam i dovedem ovde. Ne znam više šta da radim. Koliko to već traje? Nekoliko nedelja. Nije doživeo neku traumu, da li je maltretiran? Pa ne, pre bih rekao da je suprotno. Potrebne su mi informacije o frisbiju. Znači mi sve što bi mogao da mi kažeš o njemu. Onda može, trenirat ćeš ga. Pa probaću, bit ćeš mi potreban dok radim sa frisbijem. Stanuješ daleko? Pa nisam baš blizu, ali moja prikolica je opremljena. Ako se slažete, mogao bih da se smestim tu negde. Naravno, naći ću ti neko mesto. A već dugo imaš frisbija? Da, u stvari, ne. I stvarno nisi ništa primetio? Pa ne, zaista ništa. To njegovo ponašanje je zaista čudno. A koliko ima godina? Ima 6 godina. Hej, vaš je divan ranč, sjajno mesto. Ovde, tu će biti dobro. Da, frisbi je dobro, ne brini. Ne, nisam im ništa rekao, tako je bolje. Idem sad. Da li je sve u redu? Da, sjajno. Dakle, da se pozabavimo problemom? Dogovoreno. Hej, nije pristojno preturati po džepovima.
To te nisu naučili. Leno, pazi! Jesi li dobro? Da, dobro sam. Žao mi je zbog tvojih pantalona. Frisbee uopšte ne poštuje lični prostor. Pretura po džepovima, ne sluša, pokazuje sve odlike dominantnog konja. Dominantnog konja? U krdu uvek postoji konj predvodnik, ostali konji ga slušaju. U odnosima sa ljudima je isto. Ako tvoj konj oseti da gospodari, može postati dominantan. Dakle, on će te gurkati, ritati se ili čak ugristi ako mu se usprotiviš. A šta možemo da uradimo? Da ga prevaspitamo. A evo, već vidimo kako je on postao dominantan. Da li imaš autoritet nad njim? Da li radiš ono zbog čega će te poštovati? A da, mislim da radim. Možda si suviše dobar. Oh, evo mog oca. Jimmy, dođi, predstavit ću te. Treba da se presvučem. Dobar dan, Ana. Dobar dan, gospodine Steiner. Zdravo, tata. Evo, doneo sam vitamine za konje. Da li si videla kako je Jim pobegao čim je došao tvoj otac? Misliš da je to malo čudno? Isprljao se i otišao je da se presvuče. Kažem vam da je čudan. Neko ko voli svoga konja kao Jim je sigurno divan. Hajde, dođite, raspodelit ćemo vitamine. Rekao je da Frisbee ima 6 godina, ali još nema sve zube. Video sam, ima najviše 3 godine. To nije njegov konj, taj dečak nas laže. Ima li problema? Ne, nimalo. Ne brini zbog anđela, ponekad je takav, danas se iznervirao. Dobro, slatkice, dobar si ti konj. Šta misliš o onome što je rekao anđelo? Znam samo da mi je Jim poverio frisbija da ga treniram, tako da ću to i uraditi. Možda je ljubomoran na Jima. Ljubomoran? Jim je sladak. Da sam ja na njegovom mestu? Besmislice. Evo, lepi moj. Frisbee! Frisbee, dođi ovamo! Ne, povredit će se. Treba ih zaustaviti. Nemoguće, usred borbe su. Jimmy, ne približavaj se. Mistrale, pređite se. Jimmy, da li si dobro? Treba ih razdvojiti. Ubijaće se. Leno, uradi nešto. Ne, suviše je opasno. Kada se sretnu dva predvodnika, oni se bore, ali borba nije do smrti. Slabiji će prekinuti borbu i pokoriti se. Treba ih pustiti. Frisbee je pronašao svog gospodara. Od predvodnika pretvorio se u potčinjenog. Smiri se, Mistrale. Mogao si da nastradaš tako. Hvala. Bez vas bi me izgazili. Ne. Bravo, to je sjajno. Ne, baš si navalio. Stekao si lošu naviku da komanduješ. Ali ako hoćeš da se slažemo, moraš da naučiš da ne možeš da radiš šta hoćeš, ni kada hoćeš. Tako, dobar si ti konj. Odlično. Baš me je dirnulo to što si uradila za nas. Sjajna si. Da moje srce nije već zauzeto. Rekao bih da je i tvoje srce već zauzeto. Da. Eto, Frisbee je na dobrom putu. Skoro smo završili. Ažuriranje? Ažuriranje čega?
Baš me je briga za tvoje ažuriranje. Ja želim da saznam sve o tom Jimu Nortonu. Ana, pozajmit ćeš mi telefon. Ha, ha, ha. O, žao mi je, ali moram da završim trku. Bila je to završena trka našeg favorita, Huga Fora. Da, Huga! A sada, mesto za sledećeg takmičara, Bris Dipon, zvani Oktopon. To, Hugo, bravo! Bravo! A, baš je sjajno to novo vodootporno odelo. Anđelo? A? Hoćeš da ti pomognem da pretražiš na internetu? Šta je ovo, šale ili? Anđelo, upravo se takmičim u surfovanju. E, čekaj, provalio si mi u kompjuter? Ma ne, u stvari jesam malo. Ali ne radi, hajde, pomoći ćeš mi ili da se još nerviram? Važi, dobro, važi. Ideš na pretragu, uspeo si, pogledaj na dnu ekrana. E, baš tu, klikni na malu narandžastu ikonu. U redu? E, sad samo ukucaš ono što tražiš i uspećeš. Dobro, sad moram da krenem. Srećno! Anđelo, tu treba da prekineš sa... A, našao si, to je baš dobro. Jim Norton, ukradeni konj. Drago mi je što si uspeo, ali pričat ćeš mi kad se vratim. Važi, zdravo. Leno, Ana, dođite da vidite. Uđite. Šta je bilo? Moram nešto da vam kažem. Tvoja pretraga? Frisbee je ukradeni konj. Tu se ne vidi da ga je Jim ukrao. Leno, dečko koji stiže na ranč sa konjem kojeg jedva poznaje i koji se krije od tvog oca. Probudi se, ba šta ti više treba? To je sve tačno i sama sam se pitala. Ali Jim sigurno ima dobar razlog. Ne može da se šeta sa ukradenim konjem. Šta ćemo sada? Idem da ga pitam. To nikako. Leno, kradljivac konja mogao bi svašta da uradi. Treba da upozorimo tvog oca. Jime! Da li nas je čuo? Jime, čekaj! Nismo mu dali mogućnost da se opravda. Leno, ma šta radiš? Ona će pričati sa njim. Leno, ma pusti to. Slušaj, Anđelo, Jim je možda ukrao frizbija, ali ako je to uradio, imao je svoje razloge. Kako možeš da budeš sigurna u to? To su besmislice. Sećaš se kada sam pronašla Mistrala i ja sam ga uzela i sakrila, iako on nije bio naš. Uradila sam to da ga spasim. Jim je tražio samo da treniram frizbija. Neću da ga izneverim. Hajde, Mistrale, tiha! Leno, čekaj, idem s tobom. Budi razumna! Jime, čekaj! Jime! Tiha, frisbee, brže! Jime, stani! Zaustavi se! Ma, pusti me, Leno! Ne želim da te umešam u svoje probleme! Ako si ukrao ovog konja, sigurno si imao dobre razloge za to! Ja ti verujem! Jime! Možemo da ti pomognemo! Ti možda možeš, ali on nikako! Čiha! Jime, slušaj! Lena ti veruje! I ja sam spreman da ti poverujem! Mogli bismo da stanemo i mirno o tome da popričamo! Ispred tebe!
Anđelo, da li si dobro? Ukrao sam frizbija, ali samo da bih ga zaštitio. Znači razlog je dobar, znala sam. Da, zbog Une, moje drugarice. Una i frizbi se veoma vole. Ne bi se od njega odvojila ni za šta na svetu. Čak ni onda kada se bojala. Ali pre neki dan frizbi je ujeo Unu, povredio ju je. Onda je njen otac odlučio da se taj konj više ne približava njegovoj ćerki i hteo je da ga proda nekom trgovcu. Trgovcu konja? Dakle, frizbi je bio osuđen. Una je bila neutešna. Onda sam ukrao frizbija. Čuo sam da si ti talentovan trener, Leno. Slušao sam o tvojim čudesnim rezultatima sa konjima. Nadao sam se da ćeš ga trenirati. A Una zna šta si uradio? Da, ali ako me uhvate imaću mnogo nevolja. Unin otac će mi zabraniti da je ponovo viđem. Nisam siguran da... Ma, siguran si. To je bio jedini način da se frizbi spase. Nećemo te napustiti, Jimmy. Frizbi je dosta bolje. Završit ćemo njegovo treniranje. Treba da dovedemo tvoju drugaricu Unu. Lena ima pravo. Važno je da zna kako da se ponaša sa frizbijem da ne bi opet postao dominantan. Njen otac nikad neće pristati. Ne daje joj da mu priđe. Kaže da konj koji jednom ujede čoveka uvek može to da ponovi. Frizbi je za njega izgubljen. Jel da? E pa nećemo ga ništa pitati. Dobar dan. Koga tražite? Došli smo da vidimo Unu. Tu je? U redu je, tata. Prošetaću malo sa svojim drugarima. Vidimo se. Pogledajte, frizbijeva marama. Jimmy je rekao da je frizbi bolje. Odmah sam požurila da vas nađem. Hajdemo. Pričao mi je o Leninom daru. Stvarno zna da priča sa konjima. Oh, Una. Vidjet ćeš, frizbi se preporodio. Frizbi. Hajde, čekate. Priđi, Una. Ne boj se. Nemaš čega da se bojiš. Mislila sam da sam te zauvek izgubila. Sad si dobro. Hvala, Leno. Ne! Frizbi, ne preturaj po džepovima! Samo hoće neki slatkiš. Ti treba da odlučiš kada će da dobije slatkiše. Ako pustiš konju da odlučuje o svemu, postaće dominantan i više te neće poštovati. On zapoveda, gurka te da prođe, rita se, ujeda i ako mu se suprotstaviš... Shvatam. Ja moram da odlučim šta Frizbi treba da radi. Za njegovo dobro morat ćeš da pokažeš da si glavna. Mora da zna ko komanduje, ko je gazda. E, sada možeš da mu daš neki slatkiš. Uzmi, Frizbi. Ne brini, Una. Sve će biti dobro. Tata, Frizbi će moći da se vrati kući, on je... Una, odmah se udalji od tog konja. Jimmy, ti si ukrao Frizbi, a zar ne? Trebalo je da znam. I još se usuđuješ da se pojaviš ovde i ukrosiš moju čerku, a? Izvinjavam se što sam ga odveo. Nije mi bilo lako da se odlučim da uzmem vaše konja. Ja ne verujem. Bila je to teška odluka. Idi se, molim vas, sve ćemo vam objasniti. Pustite me da prođem. Tata, Jimmy je samo želeo da spasi frizbija i uspeo je. To će objasniti policajcima. Skloni se od tog konja. Hoćeš li da me saslušaš već jednom? Frizbi je dobar, dobar je. Una. Govori vam istinu, frizbi je treniran. Tata, pogledaj. Frizbi me sad sluša. Kao da je neki drugi konj. Lena ga je trenirala. Tata, frizbi me više neće povrediti. Lena mi je pokazala kako da se ponašam sa njim.
ovo je bio pravi timski rad. Lena je baš skromna. Ona je trener, istinska čarobnica. Može li da ostane, tata, molim te? Biće dobar. Pa onda u redu. Daćemo mu drugu priliku. O, hvala, tata. Hvala, Leno. Hvala, Džime. Hvala, hvala, hvala. A da odemo na ranč i proslavimo ovo? U redu, treba da pokupim svoju prikolicu. Baš odlična ideja. Sjajno, tata, hoćeš sa nama? Važi. Hajde, tapšite! A? Ali gde su svi otišli? A, da, propustio sam. Gotov je taj Jim Norton. Sad je iza rešetaka. Tražiš nekog Jima? To sam ja. Zdravo. Zdravo. O čemu je reč? Šta se dešava? Ukratko, sve je sređeno sa Jimom. Samo sam malo zaboravio da te obavestim. A, pa sledeći put ima sam da istražuješ po internetu. Jesi li čuo? Hajde, ne ljuti se. Pobedio si. Najbolji si. Rekla bih da sada imamo dva razloga za slavlje. U redu, a sada, drugari, reći ćete mi šta mislite o mom poslednjem surfovanju ovog leta. O ne, Hugo, ne, ne to! Ja sam Hugo, kralj surfovanja. Uloge tumačili Marijana Živanović, Snežana Jeremić-Nešković, Jelena Đorđević, Miloš Đuričić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Aleksandar Srebrić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax produkcija Studio Studio. Se srećno, hej, je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim, ona ume, pogled njegov da razume, dobro.